Kako je postala žrtva internet prevare? To će između ostalog da nam kaže manekinka Sofija Milošević. Tako je, a naravno pitaćemo je i gde i kako provodi vreme. Sofija, dobar dan. Dobro jutro. Tebi je još jutro. Jesi spavala noćas? Jel beba dozvolila da se spava ili ne? Šalim se. Ja ću da kažem dobar dan radni narode i dobar dan svim mamama. Pošto ja sam sada nije spavana. Hvala vam što ste mi dali malo vremena da pokrijem podočnjake, da nađem dobro svetlo za vašu emisiju. Uspela si u svemu tome. Šta znači to ne ispavane? Jel beba ne spava noću ili... Ne spava, budi se svaka 2 ili 3 sata, jako mi je teško, ali dobro, nema veze, to su sve slatke muke, teško je posle preko dana kada treba da radim, kada ima neka slikanja, ali dobro, nema veze, to je sve sastavni deo nas mama. Čekaj, a šta je sa tatom? Ima ta beba i tatu, jel tata mora da spava zbog treninga ili... Znaš kako, njega sam stvarno odlučila da poštedim, on spava u drugoj sobi, doduše preksinoć je imao slobodan dan pa je spavao sa nama i eto, beba je bila mirna, tako da ne znam šta da ti kažem, mislim da Aleksej bira kada tata spava sa nama da bude miran i onda meni kao Luka kaže pa eto, kao nije ništa strašno. Da. Ali Sofija, evo ovako, ako ti je barem malo lakše, ja te razumem. Ali zaista te razumem. Filip to ne može da shvati trenutno, ali shvatit će i on. Podržavam sve. Gde se ti trenutno nalaziš? Filipu samo mleka dati. To će u sledećoj emisiji da donesem. Opreznosti, mada može da bude zanimljivo, da. Obavezno, da. Gde se ti, Sofija, trenutno nalaziš? A za to mleko ćemo da se dogovorimo. Da. Može. Trenutno se nalazim u Frankfurtu. Ovde je poprilično dosadno, moram da kažem, zato što je sve zatvoreno, apsolutno sve, sem prodavnice i apoteki. Tako da iskreno vam kažem, jedva čekam da dođem u Beograd, trebalo bi da dođemo kraja marta, svi porodično, i ne mogu da dočekam. Dobro, tad je okupljanje reprezentacije, zato i dolazite tada, ali reci mi, kako provodiš vreme pre nego što počnemo da se bavimo tvojom karijerom, tvojim ateljeom? Jel online radiš, pošto, mislim, nigde ne možeš ni da ideš? Da, radim, pravo da ti kažem, radim non-stop. Potpisala sam ugovor sa agencijom u Frankfurtu, zove se East West, i toliko sam srećna jer su me oni uposlili i radim. Baš sam juče isto imala intervju za jednu nemačku TV stanicu. Imala sam slikanje prošle nedelje. Počinjem polako da se vraćam u posao, što je meni posebno drago što se tiče moje manekinske karijere. Tako da se ponovo osjećam onako, znaš, teško je kada si mama da uskladiš i poslovne obaveze, pogotovo kada je moj izgled, moj posao, i sad sam se vratila i baš se osjećam, onako vratilo mi se samopouzdanje, pravo da ti kažem. Sofija, eto baš to hoću da te pitam ovako kao žena. Jel te nerviraju ti komentari svih mama koje se porode i odmah krenu komentari kako izgleda, da li je uspela ili nije da povrati prethodnu kilažu, kako iz tog ugla... Zašto se fotošopira? Tako je, jel tebe to nervira s obzirom da ti si uvek pod lupom negde javnosti, jel ti to smeta? Da. Pa, znaš kako, smeta mi u smislu... Ja ne izgledam stvarno lepo sebi svaki dan i mogu da ti iskreno kažem da više se osjećam onako i umorno i neprivlačno i neženstveno, pogotovo što non stop dojim, umorna sam, probudim se s podočnjacima, pogledam se u ogledalo, pravo ti kažem, uplašim se, jer nisam navikla. Ja sam ceo život vodila zdrav način života zbog svog posla, zato što, mislim, vi najbolje znate, kamera ne trpi. Ako nemam 8 sati sna i dođem na casting, to se vidi. Tako da, stvarno sam imala neki zdrav način života i trenutno pokušavam da se vratim na to i naravno da me nerviraju komentari, zato što uvek, mislim, znaš i samo, komentara će uvek biti. Ja sam imala tu sreću da sam vratila kilažu, ali to je zato što sam puno trenirala u prošlosti i nije to, ne mislim da je to samo tako, znaš sad kad malo bolje razmislim, da se to tek tako desilo. Desilo se zato što sam mnogo rada ostavila za sobom. Ja sam trenirala pretprošlo leto, znači sećam se, bilo je 30,
3 stepena, ja sam trčala napolju, 2 treninga sam imala dnevno. Stvarno sam se trudila i mislim da je moje telo to zapamtilo i eto, vratila sam kilažu, nisam vratila sve, onako i dalje imam što kažeš. Ništa ti ne fali, čuti, nemoj da pričaš svoje mane, molim te na televiziji, odlično izgledaš. A apropo tih 8 sati sna, kad si rekla, vas dvoje najbolje znate 8 sati sna, Marijana i ja smo se samo pogledali, zakolutali očima, vidi, nismo imali 8 sati sna, ne pamtimo od kada, tako da, ako će ti biti za utehu. Znaš što sam htio još... Svako iz svojih razloga, moramo da naglasimo. Istina, svako, ovo je bilo na moj račun. Svako, dobro, vas dve ste se urotile protiv mene danas, ali na veze, svako iz svog razloga. Da uozbiljimo malo priču. Neko je u tvoje ime tražio novac za navodnu humanitarnu akciju. Kako si to otkrila i objasni nam o čemu se radi? To je vrlo opasna stvar. Jeste. Srećom, neko mi je poslao na Instagramu i ja inače stalno dobijam te poruke kako neko pravi moje lažne. Mislim, ovo nije prvi put da se desi da koriste moje slike za različite stvari. I kad sam videla poruku, nisam uopšte reagovala, nisam imala nikakvu reakciju dok nisam videla ostatak poruke gde je korisnik napisao da neko koristi moje slike za humanitarnu akciju, što je meni bilo poprilično alarmantno, zato što ja sam stvarno neko ko se trudi maksimalno da učestvujem u svim humanitarnim akcijama, i Luka i ja, i uvek to radim javno, zato što mislim da je to, pričala sam i pre, da je to jako bitno da kao mi koji smo, da kažem, na neki način pod lupom javnosti, da pozovemo što više ljudi da se uključe u akciju. I uplašilo me to jer nisam znala koje to posljedice može da ima, da li neko možda uplaćuje ili da li je tu neki račun, i onda sam morala odmah da reagujem, i srećom novine su to prenele, tako da mislim da je taj profil sad već i ugašen. Ali to su stvarno, ne samo na ovu temu, nego na temu mnogo različitih stvari. Mnogo ljudi koriste i tuđe slike i tuđi rad, i to je stvarno u današnje vreme nešto što je veoma opasno. Znaš šta sad, dobijam mnogo poruka na Instagramu, kažu zamoli Sofiju da nam pokaže gde su to smešteni u tom hotelu, kakav je interijer, jel hoćeš to da uradiš ili je previše da ti to tražimo? Pošto to ljude zanima, ne znam šta da ti kažem, čitam ti poruke. Da ti pokazam Alekseve igračke, ovde je sve baby friendly. U znaku Alekseja, tako da svuda su igračke razbucane, pravo da vam kažem, tako da bolje da vam ne pokazujem unutrašnjost trenutno, ali spoljašnost hotela stvarno je prelep, izgleda kao neki zamak. Ja inače obožavam istoriju i meni je ovo, osjećam se stvarno prelepo. Mislim, koliko god je situacija bez veze, ne možemo nigde da izađemo, to kad izađemo se prošetamo, stvarno uživam to oko hotela u ovom kraju, baš je lepo i onako porodična atmosfera, dosta porodica živi ovde u kraju. Kakav vam je sad plan? Mislim, znam da to u mnogome zavisi i od Lukine karijere. Tu ste u Frankfurtu u hotelu, a živjeli ste u stvarno prelepoj kući u Madridu. Nedavno ste čak i promenili. Kako si se sad ti navikla da živiš u hotelu u odnosu na onu vilu? Gledali smo te fotografije i na tvom Instagramu. Da. Znaš šta, meni gde god je Luki dobro, dobro je i meni. Mislim, ja pratim njegovu karijeru. Ja srećom, mislim, meni je dobro zato što sam ja imala agenciju i u Španiji. Imam agenciju sada i ovde, tako da nije, naravno, ne osjećamo se kao kod kuće zato što smo u hotelu, svaki dan vidimo ljude sa recepcije, onako malo je drugačije. Ja sam stvarno pola života provela po hotelima zbog svog posla, ali nikad nisam živela u hotelu u duži vremenski period. Onako čudno je. I stavila sam, znaš, svuda ramove sa našim slikama da se malo osjećamo kao da smo se skućili, ali stvarno nije to taj osjećaj, naravno. Da. A što se tiče, da, atelje, kako to funkcioniše, kako izgleda? Super, jako sam srećna, moram da podelim sa vama vesti da ja sam odlučila hrabro da zakoračim ovu godinu, i ako je korona i dalje tu i prisutna u našim životima, odlučila sam dok otvorila sam novi atelje, to je
nisam ga, i dalje sam u pripremama, ali trebalo bi baš u martu da napravim veliko otvaranje. Bićete pozvani, nadam se da ćete doći. Radi se o novoj adresi, Rajićeva 3. Znači, bukvalno na ulazu u Rajićevo, ne možete da me promenite, ja sam sa leve strane, super isto što se tiče parking mesta, imate gde da se parkirate. Sve što pričaš spada u dojam marketinga, tačnije može da spadne, ali srećem, pa još nije otvoreno, u protivnom bismo morali da ti pošaljemo fakturu, što nije problem tebi i Luki, ali da ne radimo to sada. Reci nam samo za kraj, pričat ćemo o tome, naravno. Filipe, ti ja toliko se dugo znamo da ja sam mislila nešto veze. Preko veze. Pitaću ovde, ali i nad popom ima pop, to ti je jasno. Kako je Luka, samo nam to reci za kraj, pa ćemo pričati s njim kad dođe u martu. Važi, odlično, pa svi su se uplašili zato što mislili smo svi da je teška, da je jaka bosanska glava, ali eto, igrač ga je udario, zakačio ga je zubom, mislim da je čak i da je on polomio zub, ali srećom, mislim, krvarilo mu je dosta, ali eto, izustavili su krvarenje, mislim da mu nisu na kraju zašivali, mislim da su ga samo zalepili, tako da bolje je, boli ga malo, ali mislim da će biti sve u redu za sledeću utakmicu. Mnogo ga pozdravi, Sofija, pozdravljamo te, vidimo se uskoro kad dođete u martu svakako i ovde kod nas u studiju. Hvala. Uživajte. Hoćemo također.